Op, dobar dan. Ovako, toku prošle nedelje sam organizovao giveaway i bilo je brdo poruka, mislim da je bilo oko 200 učesnika i danas, naočare mi ne trebaju se, danas ću da izvršim izvlačenje dobitnika. Kao što već znate, bilo je potrebno da tagujemo dva prijatelja, da zapratimo moju stranicu, DIY Nutrition stranicu, Spartan Shop stranicu i da podelimo post na story. Isključivo ukoliko ta četiri koraka jesu ispunjena, ostvarujemo pravo da učestvujemo u izvlačenju. Kad si već ovde, brzo klikni na subscribe dugme, lajkuj i stavi komentar dole ispod posta. Zašto baš DIY Nutri? Pre svega ja kada pijem protein volim da je ukusan. Ukoliko je ukusan, onda ima prođu kod mene. Ne volim da pijem bilo kakve ukuse, volim egzotične, tako da sam za dodelu odabrao jagoda banana, možda nije egzotično, voće da banana jeste egzotično, ali ukus poseban. Na mericu DIY Nutritiona ide 23 grama proteina i 7,3 grama BCA, tako da ti u ovom suplementu imaš dva suplementa whey protein i BCA. Merica meri 3 grama i 2 kg je pakovanje. Ova inovativna formula je trenutno hit kod nas i svi njihovi proizvodi su vrhunski i zbog toga sam ja prešao da koristim DIY Nutrition i vrlo verovatno bit ću na ovom proteinu, možda ne baš na ovom ukusu, ali ovo je već druga kanta, jagoda, banane i verujem da će da bude i treća. Kako se pije? Jednu mericu promešam u šejker na 250 ml vode, ukoliko ti je to suviše slatko, stavi slobodno malo više vode. Ja volim da protein ubacim i kroz neki obrok, pa na primjer volim da pomešam grčki jogurt, pahuljice i whey protein i to mi bude milinice. Šta je u suštini protein? Proteini su kladivni blokovi mišića. Protein nam služi za regeneraciju tkiva, za obnavljanje hrskavice u vidu kolagena. Proteini su makronutrijenti koji su jednostavno neizostavan deo naše svakodnevnice. I bukvalno, ukoliko doza proteina u toku dana nije namirena, jer svako od nas ima fiziološki minimum koji treba da unese u toku dana, ukoliko taj minimum nije namiren, apetit je povećan. Da, glad je prisutna i sve dok se to ne namiri, glad neće da se stiša. Tako da, ukoliko se bavite sportom ili se ne bavite i osjećate konstantno glad, obratite pažnju na svoj unos proteina. Proteini su sačinjeni od aminokiselina. Aminokiseline u proteinima dođu nešto kao, ajmo ovako, protein je jedan zid, a aminokiseline se nalaze unutra. Kompletan unos svih aminokiselina možemo da nađemo u DIY Nutrition whey proteinu. Znači i esencijalne i neesencijalne, znači i neophodne i ne neophodne. Tako da, bez razmišljanja, ukoliko imaš priliku i razmišljaš između dva proteina, a ovo je jedan od dva, uzmi njega. E sad, postoje razne teorije kako bi bilo najispravnije da se koristi protein. I ta teorija, u svakom slučaju, najglasnija teorija je da se proteini piju posle treninga. Ok, jeste to tako. A da li je stvarno neophodno da se proteini piju baš neposredno posle treninga? Ne, naravno. Zašto onda stoji ta priča? I jeste ona tačna da se maksimizuju rezultati, ali rezultati se maksimizuju isključivo ukoliko smo svoj trening doveli do vrhunca i neophodno nam je da baš neposredno posle treninga dostavimo određenu količinu proteina telu. Pošto svako od nas, rekreativaca, nije dostigao tu formu treninga, svako normalan ili svaki prosečan vežbač može da unese protein u toku dana. Znači, proteini u našem telu se vare 24, pa neki čak i do 72 sata.
Tako da, bukvalno, nećemo da napravimo nikakav propust ako popijemo protein uveče, ujutru, posle treninga, pre treninga, apsolutno nam je sve jedno, mi smo rekreativci, nije nam cilj da maksimizujemo rezultate ili da treniramo kao profesionalci. Drago mi je da sam to razjasnio. Kao što sam rekao, ja ovo koristim i za doručak i verujem da će svakome od vas dobrodoći da ima još jednu kombinaciju koju može da iskoristi ujutru za doručak. Ok, rekli smo nešto o proteinima. Zatvaramo ovaj giveaway ili ovaj klip sa izlačenja. A pre izlačenja ide jedna mala najava. Sledeće nedelje, to je ove nedelje već, kreće novi giveaway, a dodeljujemo BCA. Formula je 10:1:1. Nijedan PCA kod nas na tržištu ne poseduje taj odnos leucina, leucina, izoleucina i valina. Inovativna formula, nova formula, vredi je probati, sutra kreće giveaway i trajeće do nedelje. Isti princip, taguj dva prijatelja, zaprati moju, zaprati DY i zaprati Sparta Shop stranicu, podeli post na svom storiju i budi učesnik giveawaya. Ok, hajdemo da izvučemo dobitnika proteina. Sve što trebamo da radimo jeste da skinemo aplikaciju za izlačenje, da kopiramo link proizvoda, copy link, ok, evo je neka aplikacija, tu easy giveaway, tako se zove. Znači, samo koliko su svi uslovi ili svi koraci ispunjeni, dobitnik će biti poznat. Ok, instalirana je aplikacija. Paste, don't allow, paste. Done, next step. Allow. Imat ćemo broj pobjednika 1 i broj alternativnih pobjednika 3, ajde recimo za svaki slučaj. Start giveaway. Ok, da vidimo ko je dobitnik. Infinity Graphite Sylvester Stallone. Krajišnik je alternativni prvi winner. Znači, ukoliko Infinity Graphite ne bude ispunjavao sva četiri koraka, Krajišnik je sledeći. Petak je u sredu, je sledeći alternativni winner, znači ukoliko Krajišnik i prvi dobitnik ne ispunjavaju sve korake, to je to. Idemo da vidimo Infinity, Graphite, Following, znači prati Spartan Shop, prati DY Nutrition, ok, prati mene, message, i objavio je story, znači Infinity Graphite winner je dobitnik protein. To je to. Ne zaboravi, u toku je, znači ove nedelje bit će u toku izlačenje za BCA, to jest giveaway i dodeljujemo, znači bit će giveaway i za giveaway poklon će biti BCA, odigraj, podeli na svoj story, taguj dva prijatelja, zaprati moju stranicu DY Nutrition i stranicu Spartan Shop i možda učestvuješ u izlačenju. Vidimo se. I još jedna stvar, ako nisi, subscribe-uj se, lajkuj i udari mi komentar. I vidimo se sad. Ćao!